Ajde da nastavimo. Odmah ćemo pogledati sljedeći videoklip. Molimo režiju da pusti. Će biti iskren, brutalno. Ti ćeš biti iskren? Ne, ti. Aha. Kao prošli put. Hoćeš biti? Hoću. Šta da radim? Ne. Neću da biti, neću da pričaš. Viš kako bez obraza. Pa ja sam ti rekao bio. Ti pa, ništa nisi bilo. Ne, tako je bilo je dva dana. Dva dana? Prvi dan, odmah istog momenta kad je došlo, ti si opet bilo. Može i izazvati. Danas ostavio, mora napoju da se drži. Jel ti normalno, jel ti normalno ponašanje? Čije? Njegovo. Ma dečko se sprdao gdje, boli ga. On se poljubio učest dve devojke pre tebe, si normalno? Ne igra istina? Da. Pa jel te pošle? Ne. A što treba da radim? Dobro, rekao si mi što treba da radim. Jel treba to da radim ili nešto još gore? Ma sad možda radi što hoćeš. Sad si ga ugasla, pogasla. A, jest. A stvarno se mi zove. Pa, realno. Pokazuje da možda ti ima kad doće i posle dve devojke. Koje ti vidiš s tvojim očima. Znaš ono? Zgazio te. Stvarno. Uruše, jer sam bravo. Kako je brutalno. Ne brez njima obešnjavati. Kako si Kariću brutalno. Pa ja ti kažem iskreno. Šta sam ko krpa neka, jel? Reci, jes. Kako si krpa pred 3 minuta? Jao, brate. Ako si imali seks, ko krpa si, ako nisam nis. Nismo imali seksu. Da hoće ima bi. Ne bi imao. Jao, sad ću. Joj. Ču ti molim. Ne seri, majke. Pa evo, ali si budala. Baš je volao da hoće to pa da imaš. Dobro je. Ne bi imao. Slađe, Kariće bi imala da hoće. Ne bi. Ja ne znam, nisam evo prvi put učestvujem s njom. Ne bi, pa nisam budala. Do te mere ne bi. Ali ovo mi je još gore što mi sad Kać rekao. Evo, Stefane, što da radim ja? Zašto? Ja sam generalno super. Ma kakav zec, boli me ovo za zec. Šta mi se?